neka lupi, ne razmišljaj kao glupi, odmah nešto ti uradi, probaj smisli, al ne kradi, odmah nešto ti uradi, probaj smisli, al ne kradi, odmah nešto ti uradi, probaj smisli, al ne kradi. Kao što carka kaže, kad sedne, on se osjeti jači, snažniji, nekako punim samopouzdanja, još ako je u pitanju neki veliki. Au, to je strašno. Znate, ti sa velikima su najgori. Od njih se ja najviše stresiram. Je li vi imate? Pa ja prosto moram da vam kažem da nisam ravnodušan kad vidim nekog sa velikim, zaista. Mada oni ne znaju jednu stvar, vrlo bitnu, znate, Savkice? I ti sa velikim, kao i mi sa nešto manjim ili malim, recimo, možemo da uradimo isto to što i oni, čak ponekad brže i spretnije, razumete? Pričamo o vožnji, Savka. Ja se nadam. Posebno posvetim i kažem, tu je profesorka za tebe, tu je duša tvoj profesor. Za svaki posebno uradim zadačić, pregledam po nekoliko puta, ali onda sam u stvari shvatila u jednom trenutku da oni uopšte mene više ne slušaju. Oni mene ovako samo gledaju i kao da uopšte ne dopirem do njih. Onda uopšte ne dolaze na druge časove, sede samo kod mene na predavanjima, mislim kao da sam ja tome kriva. Onda se druge kolege žale, onda dođu roditelji i ako dođu očevi, tu je problem. I onda i očevi dođu u moj razred i tako sede i svi me gledaju i svi drr. Jutro se ja probudim u 5:30. I shvatim ja, meni rođendan. 40 godina, kuku, pa nije to malo. Pa to pola života ako doživim tolike godine. I ja rekao, dobro, ajde, da malo ja sumiram svoj život. Šta sam ja postigla za ovih 40 godina? Šta? Ne znam. Ne znam ni ja. Uzmem papir i olovku, pa da zapišem crno na belo, da vidimo, brajko moj, šta je to? Evo ga spisak. Proširene vene, hemoroidi, da, diskus hernija, gastritis, čirina 12 palača, visok pricak, kurje oko. 3 komada. Čestite. Dobro, zašto ste onda došli mima? Pa zbog tebe, srce moje. Zbog tebe. Gledam te pre nekih dana na televiziji kod ovog Žike u Šarenici. Vidi, i gledam, ne mogu da vjerujem. Propao čovjek. Osukao se. Ko Žike ili ja? Ma ti, ne mogu da vjerujem, je to onaj čovjek. Sve mu visi, propao nekako, obrazi se uvukli. I onda pričaš kako jedeš neku travu, brstiš ko neka metpiljava koza, ali istina? Aj, priznaj. Pa ne, ja sam samo rekao da već godinu dana pokušavam da se prebacim na makrobiotiku. Imam nameru, zaista ja. Da. Kolega, ovo su trapeziusi. Trapeziusi. Pectoralis major. Pectoralis major. Rectus abdominus. I gluteus maximus. Megalogluteus maximus. I kad sam... Kolega. Muzika. Muka neka lupi, ne razmišljaj kao glupi, odmah nešto ti uradi, probaj smisli, al ne kradi, odmah nešto ti uradi, probaj smisli, al ne kradi, odmah nešto ti uradi, probaj smisli,